E pa ćao dragi moji, ja vas pozdravljam sa prelepe kite loop plaže koju ja zovem Kitelop. Nemoj mi se smeti. Kao što je i obećano, sledi Q&A. Da li se oblačiš u second handu? Nažalost ne. Što nažalost? Zašto? Zašto ja volim stvari second handa, ali ja se jako tripujem da ta odeća upila tuđu energiju. I onda se osjećam kada bih obukao tu garderobu da bi se meni ta energija prenala. Naravno to verovatno nije tačno, ali prosto to je jedini razlog zašto ja ne kupujem u second handu, a stvarno postoji masa dobrih stvari. Da li veruješ da postoji paralelni svet? Ja verujem da postoji paralelni svet i verujem da postoje bića oko nas koje mi ne vidimo, da su mi jako mali u odnosu na ceo univerzum i generalno šta sve postoji. Mislim da mi znamo bukvalno samo 1% cele priče, ako ne i manje, a isto tako verujem da će jednog dana sve to da nam bude kristalno jasno. Koliko ti je dugo trebalo da uradiš spot za pesmu No No? Trebalo mi je jako dugo zato što generalno ideja je bila jako zahtevna i sve što vidite u tom spotu sam pravio sam, od kostima, scenografije, naravno tu su bili moji prijatelji koji su mi dosta pomogli, Taša, Lenka i tako dalje. Sljedeće pitanje je da li znaš da kažeš ne? Ovo je nešto što sam naučio i mislim da svako u životu treba da nauči, jer kada to naučite mislim da će vam život postane mnogo lepše, ćete biti mnogo srećniji i da treba da nađete ljude kojima isto tako nije glupo da kažu ne, jer jedino takvi odnosi na kraju dana i opstaju i meni kada se ne priča, kažem ne priča mi se, kada mi se ne ide u grad, kažem ne ide mi se u grad, ne izmišljam kao neki ljudi. Ovo govori svaki dan, ovo govori svaki dan. Tako da, što više pričate, ne, to će da vam bude bolje u životu. Da li imaš tetovaže? Nemam nijednu tetovažu, ne iz razloga što ih ne volim, nego zato što... Znaš? Šta? Za ne? Da kad kažem ne, da hoću da kažem da kad nešto neću da kažem ne. Ja sam to naučila od tebe i mnogo mi je život lakši. Da li imaš tetovaže? Nažalost nemam nijednu tetovažu, ne zato što ih ne volim, nego zato što bih se kajao nakon 2 godine što sam istetovirao, verovatno mi se to više ne bi sviđalo i onda bih išao na laser i ostao i onda sam samo skapirao da prosto tetovaže nisu za moj mentalni sklop. Da li veruješ u to da svako može da bude ono što želi? O ovome smo baš pričali juče. Mislim da svako može da bude ono što želi, ali da je to jako opasno. Zašto? Kada vi kažete čoveku možeš da budeš šta god ti želiš, on prvo na šta pomisli je to da može da bude bogat, poznat, slavan, da ima sve u životu. Te stvari možda nikad ne dođu. I mnogo ljudi se suočava sa tim da to ne dođe i šta se onda dešava? Oni smatruju za sebe da su zbog toga manje vredni, jer kako svi drugi mogu, kako svi kažu da svi mogu to da budu, a ja nisam. I zato mislim da to je jako opasno i mislim da ti možeš biti ono što želiš, ali ne treba se kretati iz te pozicije da je to najbitnije na svetu, zato što nije. Postoje bitnije stvari, jer ove stvari koje sam naveo su zapravo jako kratkoročne i ne mogu da vas učine srećnim. I sad ovo je jako duga tema, možemo pričati u nekom narednom videu o tome, ali eto sad jedan kratak odgovor. Da li si zlopamtilo? Pa nisam. Iskreno nisam. Kada planiraš da izbaciš sledeću pesmu? Ja bih volao da izbacim na rođendan, 23. oktobra, ali mislim da to za sada nije izvodljivo, zato što neke stvari ne zavise samo od mene, zavise i od drugih ljudi. Tako da moram da sačekam, možda se desi da na moj rođendan izbacim, ali sledeća pesma koju izbacujem je baš dobra i baš je gas. Tako da, šta vam kažem, ovo je sad idealan trenutak da se subscribe-ujete, da lajkujete, da komentarišete, podržimo malo nas početnike, da nam date malo podstrek. Kako se nosiš sa toksičnim ljudima i odnosima? Pa nosim se vrlo lako sada, pre sam se nosio jako teško zato što sam osjećao neku krivicu i mislio sam da su do mene neke stvari, ali zapravo sada hoćeš da prestaneš više, da uzimaš stvari, da odnosiš, evo ovako se nosi sa toksičnim odnosima. Tako što krenem da se derem. Treba da se postave u startu neke granice, jer ako se ne postave, onda prosto neki ljudi određeni mogu da zloupotrebljavaju vašu dobrotu i da misle da morate da im budete dostupni u svakom trenutku, jer ako niste onda ste loši i mislim da takvi odnosi prosto nemaju vremenski rok, to jest imaju kratak vremenski rok trajanja. Šta prvo radiš kada ustaneš? Prvo što radim kada ustanem je popijem kafu. Eto, vrlo jednostavno, znači to je nešto što, znači odem do
pogledam u telefon, onda odem do kuhinje i stavim kafu i kao pijem kafu. Ništa nešto spec. Nemam nikakvu rutinu kada ustanem. Mislim, to je zapravo rutina, da popijem kafu, jer ako ne popijem kafu, onda ne bih vam želeo da se nađete u situaciji da budete pored mene taj dan. Kafana ili klub? Definitivno klub. Ali kada bi birao između tipa restorana ili kluba, onda bih izabrao restoran. Ali kafana, generalno ne volim te akustične svirkice ili tamburaše. Nije to, it's not my cup of tea. Eto, jedan kratak Q&A, možda snimim i jedan part 2 za ovo. Tako da, ljubim vas, pozdravljam vas, uskoro vlog 2.